Reci da pristaješ. Jednom u budućnosti sigurno, ali sad ovako... Ne, odmah, što prije. Ozbiljan sam. Otkud sad ovako odjednom? Bojim se da ću te izgubiti. I ne mogu vjerovati da sam te uopće našao. I ne želim riskirati. Ma znam, ali za te stvari obično treba proći neko vrijeme. Meni ne. Ja sam cijeli svoj život sam. I vratio sam se nadajući se da ću naći neki temelj, nekakvu bazu u obitelji za koju su mi svi govorili da je svetinja. Je, ali ja želim obitelj s tobom. I zašto čeka tako ako mi je jasno što želim? Osim ako ti ne osjećaš nešto drugčije. Pa ne, ja osjećam isto. Samo, ne, mislim, kako ovako, tvoje, šta će oni reći? Šta moje? Šta moje? Ti si moja. E, a moja mama? A to što ne brini, ja... sredit ćemo to, dogovorit ćemo se. A to što samo ja... pristani, molim. Jel to bilo da? Da. Da. A nije? Eto, vidiš, rupa u zakonu. Zašto si uvijek budan prije mene? Moram nešto obaviti. Bako rano. Ne može čekati. Ajde ti spavaj, a ja ti se javim kasnije. Jakove, sam ja ono sinoć sanjala? Ne. Nisi sanjala. A ja nikad nisam bio sretniji. Volim te. Ja tebe ljubav. Spavaj. Aj, molim te, ispričaj mi još jedan put. Pusti me, molim te, nije, još nisam sve doživjela, šta ti je? Ma koju si mu to pismo svirala? Daj mene nauči da se i meni jedan po životu usreći. Nije uopće bila stvar u toj pismeni. Nego, ne znam, cijeli taj dan je bio nekako, ma ne znam, ne mogu ti opisat. Nakon što se dogodilo to s njegovim bratom, mislim polubratom, uglavnom, on je cijeli bio tako nekako tužan, jadan, nikak. I onda ti je meni pala na pamet ta ideja s kazalištem i to sve. I uglavnom tamo, ma ja ne znam, ne, To kada je nekakva čarolija između nas dvoje, ne mogu ti uopće opisati, imam osjećaj kada se oduvijek znamo, razumiješ? I nekako kada se on može briniti o meni. Pa naravno. Mislim, ne samo on o meni, nego i ja o njemu, razumiješ? Sve je luda. Hajde, molim te, šuti i uživaj. Ne mogu, kad mi se čini kada sam sve ovo sanjala. Alo, stara moja, nemoj to dva puta reći. Znaš koliko bi ih ubilo da pri njih klekne jako zlatar. Pita me, sam sigurna. Pa naravno da jesi, jezila. Da ti pravo kažem, nisam baš. Ma što, nisi valjda rekla ne? Alo, znaš šta, majke, ako će te... Rekla sam da, ali nisam sigurna koliko je pametno to što. Ajde, hvala Bogu, ljubite tvoja prija pametnu. Ma šta prija, kuma, jesam ja kuma. Naravno da si kuma, ali odlično mi je to kako ti Jakovu se ne žuri, meni se ne žuri, ali zato je kuma već pir organizirala. Pa nego, kad si uvatila zubaca kapitalca, samo ga nemoj opet pusti u... Samo malo. Nisam nikog batala. Pa dobro, sam mislila reći ka da nije loša ako ima malo više para. Pa dobro, ne moraš uvijek o tim novcima. Rekla sam ti da me boli briga za to. A šta se odmah ljutiš? Ljutim se, Ane, zato što ako ti tako govoriš, šta će onda tek misli ljudi koji me ne poznaju, mislim. A, di je prsten? Ma nemam, pa znaš da je sinoć to sve bilo spontano. Šta je, prosi bez prstena? Šta ima veze, a ima vrimena za to. Pa kad će pir?
Polako, alo, znaš ti koliko mi stvari sad moram organizirati? Treba tvojoj materi reći. Ajme, majko, kad ona čuje da se zaručila za tipa kojeg jedva znaš, dopliva će s Korčule. A još ga nije ni vidjela. Lara Zlatar. A baš to dobro znači. E? Te mogu zamolit nešto? E? Aj, molim te sad za početak, nemoj nikom o tome pričati. Ono, uopće nikom nemoj spustiti. Pogotovo ne moje mami, ako dođeš u kontakt s njom. Ma. Ne znam, tila bi našla ono da to polako sve riješimo. Treba se reći i njoj i njegovima i to za pir. Da to bude polako kako je red, ono. Može? Pa to što? Aj, kumu moja. E, mama, čao. Šta ima? A da? Super, super, super. U zelenu. A šta nisam rekla ja da ću farbat ograd? Pa naravno, da. Ko će mene dočekat, e. A reci mi, jesu masline rodile? Da, da. Ma da, naravno da tražim posao. Znam, mama, ali ja bi stvarno tila još neko vrijeme biti u Splitu. Znam da nisam studirala za to da bi kuvala. A dobro da dođem na Korčulu, ista stvar bi bila. Šta bi tamo radila? Znam da je život ovdje malo skuplji, ali stvarno ja bi tila još neko vrijeme barem biti ovdje. Dobro, znam. Naravno, da. Šta znaš, pa... Ne, ne, nije mi dečko tu, nije. A Jakov se zove. Ona misli da ja ne mogu naći posao zato što se vucaram s momcima. Ma daj ti njoj reci da to nije momak, nego zaručnik. Učite ja da se ja vucaram s momcima, ej. Ba eto, došla civilizacija od tvoje malo mislim. E, da, slušam te, naravno da te slušam, ne. A je, pa predala sam papire, naravno na svaki natječaj koji izađe. Ma reci ti njoj da će jako ovo tvoje škole. Mama, teško je naći posao u struci. Dobro, dobro, okej, okej, okej. Naravno, javit ću ti, može, aj. Aj, čao, čao, Bog. Šta? Ništa joj nisi rekao. A šta da joj kažem, po ure mi je držala prodike o tome kako momak i posao ne idu zajedno. Ajme, to svaka mater tako kaže, šta? Samo što moja to i ozbiljno misle. Ona ti je žena tako od tradicionalnih vrijednosti i nema kod nje. Ništa. A dobro. Ona ti lipo šuti po svome. A ne razumiješ ti koji mi odnos imamo, gle. Ona je cijeli svoj život uložila u mene, razumiješ? Sve što je imala je uložila za to da ja budem dobro. Sad je... Ma, reci ti njoj da je uspjeh uloviti Jakova Zlatara. Volila bi te vidjeti da to kažeš. Možeš misliti. Lipo, treba posložiti prioritete, ima ona pravo. E. Treba ovako napred. Prvo, karijera je posa, a tek onda Jakov. O, dobro. Šta sad? A ništa, Lipo, nazvat ću Jakova i to ću mu reći, tako će biti. Zvala sam te. Rikla mi baterije. Ma nema veze. I onako sam znala da ću to ovdje naći. A ja sam znala da ćeš naći. A čuješ, pomorac i cura s otoka. Di bi drugo nego uz more. I na more. Što ti je? Stari je završio bolnicu. Molim? Srčan. Srčan, je li dobro? Je, dobro je, dobro je, bit će dobro, da. Mogu nekako pomoć, mislim, bilo što učinite. Pa s obzirom da ćeš ga ti viđat češće nego ja... Čekaj, kako to misliš da ću ga ja viđat češće? Sutra je treba ići u Afriku. Uh-huh. I sad ću morati ja ići umjesto njega. Sam. I to sam malo prije saznao. Tek smo se upoznali, a ti već moraš ići. Znam, ali nije ni meni lako. Ali tomu dugujem. I u jednu ruku zapravo to sam i želio. Ma zapravo si u pravu, jasno sebična. Ali jednostavno, jučer sam se zaljubila, a danas već mašem na mulu. Sve više liči na svoju mamu. Ali sam ti zato donio ovo. Dakle, ti to?
To je obiteljsko nasljeđe. Ne mogu uzeti. Zašto? Pa zato, nismo odredili datum, ništa ne znamo, ne mogu. Pa nisam ja ni mislio da ti to bude zarešnički prsten. Nego šta si mislio? Udaj se sa mene. Danas. Danas. Odustaješ? Pa ne, samo... Ne znam, treba toliko toga organizirati. Ne možemo tako sad odjednom. Čekaj malo, jesi ti to prepala? A? Pa iskreno jesam. Jesam. Bojim se tvoje mame. Bojim se i moje mame, kako će ona reagirati. Uostalom, ja nemam posa. Lipo smo rekli da ćemo polako, da ćemo dobro dogovoriti. Rekao sam da ćemo polako, ali tad nisam znao za put. Ti znaš da ću te čekati bez toga. Vidi, napravit ćemo mi veliki pir kad se ja vratim. A sam mislio da danas, ti i ja, dobro, možemo pozvat kumove ako želiš, ali mislio sam da odemo kod matičara. To se treba ranije dogovoriti. Pa dobro, znam da se treba to naprijed se dogovoriti, ali nije to neki problem. Mislim, riješit ćemo ga, platit ćemo ako treba. Želim samo znat da nosiš moju veru na svojoj ruci. I da si moja, pred zakonom. Vidiš, ja odlazim po prvi put na veliki brod, kao kapetan. I želim da me doma čeka žena. Ne znam, Jakove. Mislim, ako ne želiš, to mi moraš reći, moraš mi biti iskren. Nije stvar o tome da ne želim, ali jednostavno ne mogu to raditi ovako ljudima koje volimo iza leđa. Pa dobro, kažem ti, slavit će oni s nama kad se ja vratim, ali ovo je za nas. Ja želim da si ti zbrinuta dok sam ja na brodu. I ne želim si razbijat glavu oko toga kako ćeš se slagat s mojima i di ćeš živit i takve stvari. Razumiješ? Reci da. Lara, reci da. Jer jednom kad postaneš Lara Zlatar, više ti niko ništa neće moći. Barem dok sam ja živ.